Pozdrav kolege ribolovci, javljamo se iz treće smene, prelazimo u prvu. Noć je na safariju prošla odlično, imao sam 5 riba za sad, nadam se da će se tako nastaviti i u ovaj dan, da će riba nastaviti da jede i da ćemo imati još koji ulov. Sve ono što sam rekao u prošlom videu da bi možda mogli da ispravimo, ovog puta sam i uradio, pa samim tim pretpostavljam da je to i rezultiralo boljim ulovima. Ali kao što sam rekao, vidjet ćemo u nastavku dana šta će se dešavati. A sada idem u šator da malo odmorim. Tu je i mala greličica. Točnije, to nije ni grelica, nego rešo, ali odlično greje. I evo ga, napokon i mene malo sunce da ogreje na ovom safariju posle onoliko pecanja pod ledom, pod minusom. Konačno izašlo malo i sunce da vidim kako izgleda safari na suncu. Gledam, tamo se nešto dešava, izgleda da je kormoren. Napokon je svanulo i sunce, kao što sam rekao, od noći je bila puna akcije. Imao sam 5 riba i svih 5 sam naravno izvadio. Nažalost nemam mnogo akcije snimljeno, čak sam htio sačuvam i ribu da je snimim danas, ali nažalost riba je pobegla iz meredova, nisam htio da je mučim, da je stavljam u sak, ali nema veze, tu su fotografije, tu su 2 ne baš tako dobra snimka, ali čisto da potvrdimo da je ipak bilo nečega. Želo se ćoškova, brate, sad kad je dobio vodu. Mada? Nalazim se na poziciji levo od restorana i kao što sam i rekao u prošlom videu, postale su neke greške koje sam prošli put možda napravio, a koje sam ovaj put hteo da ispravim. I to sam ovog puta i uradio. A kako je to? Ovog puta sam promenio pristup. Odabrao sam skroz drugu poziciju na kojoj sam video da je jedan drug na safariju uhvatio ribu, a to je ovaj levi ćošak. Kada sam došao da hranim, jedino je to bilo i odleđeno. Cela leva strana jezera je bila odleđena, dok je desna strana bila zaleđena. Pa sam se zbog toga i odlučio da nahranim tu i da tu i pecam. Ali posle su se neke stvari promenile, voda je dopunjena, jezero je sad napunjeno sa vodom i pretpostavljam da je riba i na onim starim pozicijama na kojima sam pecao. Ali s obzirom da sam hranio, odlučio sam da ipak dođem ovdje i da probam. Nije trebalo uopšte dugo da dođe do prve ribe, svega par minuta posle prvog zabačaja i nakon toga su došle još 3, to jest 4 ribe. Tako da mislim da je uvek važno da se zapitate iz kog razloga možda prošli put niste uhvatili i da sljedeći put probate da uložite možda više truda, da probate više različitih pozicija i da probate možda da hranite ili da posećujete jezero kako biste vidjeli gde se ta riba nalazi. To je ono što je meni ovog puta pomoglo da imam izuzetno lep zimski ribolov. Mislim da je 5 uhvaćenih riba sasvim dobro za jedan ovakav zimski ribolov. Također bih želao da vam pokažem sisteme na koje pecam, to jest na koje dobijem sve ove ribe, koji sam od skoro počeo da koristim kada sam hteo da pecam na većim daljinama, ali me onda mrzelo da skidam taj sistem, pa sam došao da pecam sa njim i ovdje na safariju. Ispostavilo se da je zaista ok, da nisam imao nikakva spadanja, stoga mislim da je zaista efektivan.
Način na koji sam ove ribe pecao je vrlo prost. Dakle, na kraju udice se nalazio vafter od 15 mm i 12 mm. Pecanje sam počeo sa vafterom od 15 mm, ali sam onda probao i 12-icu i ispostavilo se da verovatno je 12-ica mnogo lakši zalogaj nego 15-ica, pa sam onda prešao da pecam samo na 12-icu. Iz razloga što sam na 12-icu dobio 3, to jest 4 ribe, a na 15 mm samo jednu ribu. Stoga sam pretpostavio da bi možda sitniji mamci bolje radili, pa sam to i probao i naravno nisam se pokao, već sam dobio izuzetno dobre i zadovoljavajuće rezultate. Dužina predveza koju koristim je dosta kraća nego što sam pre koristio, jednostavno iz nekog razloga što mislim da zimi riba uzima dosta traljavije, pa je možda i bolje da sam predvez bude kraći kako bi što pre došao u kontakt sa olovom i kako bi se što pre udica zakačila. Olovo i sistem sa olovom koju koristim je safety LED clip, ali ne običan onaj plastični koji vrlo lako otpušta olovo, već ovaj sa dosta jačom i izdržljivijom žicom koja je namenjen za dalje zabačaje. A zašto to koristim? Iz razloga što bi na safariju bukvalno svaka druga riba skinula to olovo, a to mi nije cilj. Ne želim niti da ostavljam olova, niti da pravimo, da kažem, neke neželjene troškove. A u slučaju da se riba obmota oko nečega ili da je baš nužno, olovo će samo otpasti pod tim pritiskom. Jer napolju, s obzirom da je napolju izuzetna buka, odlučio sam da pređem u šator, možda ovde malo tiše i možda me bolje čujete. Sistem olova, kao što sam rekao, koji sam koristio je safety LED clip. Možda nekada i bolje i efektivnije koristiti inline olova, ali iskreno mnogo mi je lakše da zabacujem svojim, nekako sam precizniji i prosto svidelo mi se. Po narednom periodu ću taj sistem i koristiti i testirati. Također ono što je još važan deo mog sistema jeste snag leader, s obzirom da koristim nylon tanji od 0,35 mm, a da u vodi ima dosta prepreka i dosta mesta gde riba može da krza najlon, da se zapetlja. Moram da koristim neki predvez, a konkretno u mom slučaju koristim, evo ga, pip, koristim snag leader, mate, 0,40 mm koji mi se do sada pokazao izuzetno dobro.